Pobedom u jednom muzičkom takmičenju preko noći postao je poznato ime na Balkanu. Nakon toga izdao je nekoliko hitova, održao dva solistička koncerta. A sada je vreme došlo da u Zenici ponovo napravi spektakl. Kako je prokomentarisao Krlevušine objave na društvenim mrežama i sa kojom muzičkom zvezdom će uskoro ukrstiti glasove, otkriva Amar Gile. Znao sam da si udata, ali nisam mario za to. Popularni pevač Amar Gile ponovo se susreo sa našom ekipom nedavno na jednom snimanju. Trenutno je okupiran pripremama za veliki solistički koncert koji će održati 10. decembra u Zenici. Ovaj mi je nekako sad najveći izazov, znate, ono je sve bila inercija, pošto sam tek pobjedio, a sad je ovo karijera. Znači, gradio sam sebe i za 4 godine da vidim dok sam došao. Znači, očekujem da će biti puno i vjerujem da će biti dobro dernik. Svi koji 10. decembra budu u Zenici na koncertu Amara Gileta, prema njegovim najavama, mogu da očekuju pravi spektakl. Pa vidi, znaju svi šta ih čeka, vjerujte mi da to će biti dobra žurka i dobri su gosti. Imam 3 gosta koji neću odat, znači to su baš specijalni gosti, a ima moje kolege Katarina Grujić, Aleksandra Mladenović, Fatmir Sulejmani, eto to su isto gosti koji će biti, a ova 3 neću da odajem. Prvi put se vidimo, a već sam ti u krvi, ne misli se mi smo mi jedno drugom prvi. Gile priznaje da je u prethodnom periodu naporno radio i imao mnogo obaveza, pa vremena za odmor nije našao. Pa ljeto je bilo naporno pravo, imali smo možda 7 dana odmora u 3 mjeseca. Juni, juli, august, znači bili su udarni, ja ne mogu se ni sad oporaviti. Sad je lakše, znaš, imaš samo vikendom svirke i onda imam vremena i za porodicu. Dobro, ali bilo je baš naporno. Ovom prilikom nam je otkrio i komu je tokom napornog letnjeg perioda ipak najviše nedostajao. Fali mi mali, da ga malo zagrlim, stvarno nisam imao vremena, ali sad imam. Sad imam pauze po 5 dana, 6, rekao sam sad samo vikendima svirke, tako da sad imam vremena, hvala Bogu. Samo reci šta treba, od tad je do neba, sve ću za tebe učiniti ja, i kada gori. Gile ne krije da je zadovoljen uspehom svoje 2 nove pesme, Apokalipsa i Spreme na sve, koje su oduševile i neke njegove kolege. Evo vidio sam i Karlevuš se sviđa, to sam vidio i baš mi je drago što se njoj sviđa, jer ona je baš zaprkana što se tiče toga. A i Apokalipsa dobro ide, sad dnevno ima 100.000 pregleda i ode ona, već je hit. Htio sam baš za Karlevušu da te pitam, jel si očekivao da će baš Karlevušu da... Takvi, ni sekunde. Nisam očekivao. A eto, hvala joj puno. Hvala što joj se sviđa. Kako imaš mišljenje o njoj i njenoj karijeri generalno? Super, ona je jaka žena, ima svoje ja to volim najviše. Ona je velika zvijezda. Nedavno je na Instagramu Gile objavio i zanimljiv snimak, u kome je obavestio svoje pratioce da se nalazi u šumi gdje priprema drva za predstojeću zimu. Ovaj video je naišao na samo pozitivne komentare od strane njegovih fanova. Ma dobro, to je za Afrikanca, a i pomogao sam drugu, ozbiljno ti kažem, pomogao sam drugu oko drva, što šta fali, malo rekreativno i to je to, a i volim prirodu. I nije me stid, što će biti stid. Slobodno diši, nisam ti bivši, da stalno branim ti sve to, ja ću uvijek ga tražim još, ovo srce je ludo, pijano. Ovom prilikom, popularni pevač je odlučio da samo pred našim kamerama otkrije da će uskoro objaviti duetsku pesmu sa folk zvezdom Sekom Aleksić, a nas je zanimalo kako je došlo do te saradnje. Pa kako je došlo, tu je pomogao mi najviše Marko Cvetković, on radi meni muziku, aranžmane i sve mi radi. Znači čovjek, bukvalno mi on napravio karijeru. Kad neko meni pošalje pjesmu, ja njemu pošaljem da čujem njegovo mišljenje, on je veoma iskusan, on je klaveturista od Lukasa. Momak je u tom fazonu i zna da radi i on je, znači, pomogao da dođem do Seke i do dueta. Gile je za svoju koleginicu Seku Aleksić imao samo reči hvale. Seka je, pa poput Karlevuše, ima svoje ja, ona je jaka, stvarno jaka i dobru karijeru ima i mislim da će to biti baš dobro i za mene i za nju. A eto, ima još duet da se snimi, volio bi iskreno s Lukasom da snimim, znači on mi je bog. On je vrh frajer i sa Sašom Matićem. TV1, vaša i najbolja televizija.
pretplatite se na naš YouTube kanal. Budite informisani i super se zabavite!